Pozdrav svima, danas u rukama držim Larry Carton Stratocaster. Priča je sledeća. Za prijatnu cenu dobijate pedantno urađen instrument profi nivoa. Vrat je urađen od pečenog javora, ima zaključavajuće čivije, 22 medium jumbo praga, 3 single coil magneta i što se meni dopada, ima tremolo bridge, ali na dve tačke oslonca, tako da ne moramo da brinemo o stabilnosti štima. Imamo jedan srez za bolji pristup poslednjim pragovima i kačenje vrata je pod uglom, što isto tako olakšava sviranje na ovom instrumentu. Pa, hajde da poslušamo kako ova gitara zvuči.